Sada ćemo se igrati igre koja će biti vama jako teška. Izabrat ćete po jednog člana iz svakog tima. Ne sme neko ko je ušao svež, kao što je Stefan. Jer ćemo se igrati objavljenih i neobjavljenih vesti. To ću ja. Možemo da pomažemo, tako. Možete da se svi konsultujete međusobno. I, jel okej? Šta je to? Okej, hoćeš ti da kreneš. Sedi na stolicu, okreni se ka ekranu. Ne, ne, sve okej. Samo nemo mi suflirati. Zašto mi ne možemo? Ej, možemo mi. Da možemo mi. Vi se svi dogovorite, a on šta kaže kao finalno? Tako. Stefane. Mi smo sveže. Pa ti si ušao skoro. Ti si van ove priče i nemoj da smo te čuli, jer će vam odmah odbiti poen. Zato što si ipak svež. Dobro, molim vas. Stavi ruke. Ljudi, sedite da vidimo da li radi naš ekran. Morate svi da sednete. Nema to ne može. Da li je ovo isto? Pa kad je ovdje rekao da li je ovo. Hajmo da krenemo. Za crni tim. Vest. Nije mogao da nastavi snimanje, golišava pevačica, uzbudila manekena. Ovo je moj drugar Vlade Vuksanović, neistina. Znači, hoćeš da kažeš da li je ova vest objavljena ili nije objavljena? Nije objavljena. To je tvoj definitivni odgovor? Da. Istina. Netač. Tako je. Ova vest je objavljena. Nemoj toliko brzo, nemoj toliko brzo. Polako. Uopšte nemoj da žurimo. Mirno, ništa. Objavljena i neobjavljena. Tako je. Znači, da li se ovo zaista pojavilo u medijima ili smo mi izmislili? Da. Prvomajski uranak za Uskrs. Naučite kako da roštiljate jaje. Pitaj Čomi, ja Čomi zna za kada. Šta je? Pa vrati, vratite, vratite. Vratite. Otišla je brzo vest, vratite na prethodnu vest, evo. Znači, nije da li je istina ili neistina, nego da li je objavljena ili neobjavljena? Da li se ovo pojavilo u medijima? Ona prva je bila neobjavljena. Ona je bila objavljena, ti si rekao pogrešno. Znači, prvomajski uranak za Uskrs. Prvomajski uranak se stvarno pojavljena za Uskrs. Mislim da ovo nije objavljena. Nije crni. Šta crni bude odgovorio, to ćemo uzeti. Nije objavljeno. Znači nije objavljeno? Nije. Jesi važi Facebook? Ako objavljeno na Facebooku? Nije objavljeno. Tačan odgovor. Znači prvi poen za crni tim. Dobro ljudi. Ona prva nije. A zašto oni pred non stop galame? Tiho, molim vas, oni odgovaraju. Idemo dalje. Novak nas šokirao, Đoković izgubio prvo meč na Mastersu u Monte Carlo. Nije objavljeno. Definitivno. Definitivno nije objavljen. Nije objavljen. Netač. Ne, verovatno. Dobro, pa zato kažem, je ovo naivno. Razmislite dobro. Aj, neke stvari. Idemo na sledeću vest. Dakle, Anđela veštica posle farme. Farmeri su prljavi i smrde. Objavljeno 100%. Dogovorite se. Čekaj. Ja kažem objavljeno 100%. Šta mislimo? Ma jeste. Ma da. Objavljeno. Sad ne ti je najbolje znaš, brate. A sad crni ca ti. Ba nije to da li ja znam nju, da li nije. Ono za Vladu je isto pogrešna vest. Ovo je da je objavljeno. Ja verujem da jeste. Ja verujem da je objavljeno. Ona ovo nije rekla. Vaš konačan odgovor je? Da, objavljeno je. Ne. Tako je. Dobro, za sada jedan tačan odgovor. Ovo je vrlo nezgodna igra. Idemo, poslednja vest koju vama pokazujemo. Bizarno, na otvaranju sajma pogrebne opreme i sečena torta u obliku mrtvačkog kovčega. Ne. U Nišu. Tiho. Čekaj, u Nišu? Da. Ne. Nikad u Nišu nije to. Ej, ovo je Niška crkva, stvarno. Nije, ne samo ti objasnim. Čekaj, Niška crkva je ovo. Nema veze, brate, da li je to, šta je koja priča, nego da li je objavljeno ili nije. Možda objaviš laž, možda... Ali samo da znaš da je ovo iza Niška crkva, to je to što imam da ti kažem. Onda istina. Ali ti sam odlučim. Ne. Mislim da je. Ajde, ako kažu svi da jeste, onda... Ja vam predlažem da se bazirate na naslov, pre svega. Nije. Ja mislim da jesam. Ali nije poenta da bi uradio, nego da li... Sajam pogrebne opreme. A pogledajte... Ne bude objavljeno.
Da li je objavljeno? Da. To je tačan odgovor. Jeste Niška crkva, brate, znači. Da. Dva tačna odgovora, bravo. Niška crkva ti je ovo. Čekaj, ne, mi sedimo ovdje. Sad ste vi na redu. Brate, ono sa Vladom nije istina, ali je objavljeno. To sa Kiksom. Ajde, ustupite i malo prostora. Ti za Vreškicu si Kiks, dobro. Ti za drugare. Ne, sam mislio da je objavljeno. Dobro je, dobro. Joković je nisam što smijeću. Makso, kada si ti ušao? Sedi, ne, koga se ukrilo, ne sedi. Pre 25 dana. Bi trebali sve tri da izbacimo. I Sandro i Maksu. Znači i Sandro i Maksu i Mariju bi, Marijuanu bi morali da izbacimo ako je to. Pa zato što... Pa pita pre koliko su ušli ogi pi. Ajmo. Da, da. I ovi imaju dva tača odgovora. Hajde vidimo za seksi tim koje vesti nudimo. Bruka, FIBA izbacila Srbiju s evropskog prvenstva, oduzima nam kvalifikacioni turnir za olimpijske igre. Mićo! Tiho, drugi tim. Nema veze datum. Ima datum, isto tako. Ne moguće. Nije, nije. Polako, ljudi. Polako se konzumira. Vi se razumete više u muškarci, ali ne znam. Ne moguće da izbače. Nije izbačeno. Nije objavljeno. Nije, nije. Ne tiče. Vest je objavljena. Ok, idemo na sljedeću vest. Ako je? Paparaco Goca Tržan vodila ljubav s mužem u Zovrtu. Moj ne vrlo. Ma nije ovo. Da su izbacili već sačetno. Ma nisu stopušati. Ali ne vjerujem da bi to niko brati. Jeste. Nemoj ti da slušaš njih. Kaži. Jeste. Objavljeno je. Objavljeno. Jeste, jeste. Nije. Nije. Ja kažem nije. Ne mogući, toliko šašava je. Nije. Polako, koncentriš se. Idemo dalje. Nemoj se. Treća vest koju vam nudimo. Jeste. Skroz go Putinu roze bundi. Ruskom predsjedniku. Možda potom... Jezu prema. Da odgovaraš. Objavljeno. Objavljeno. Definitivno. Tačno. Tako je. Prvi poen za seksi. Dobro. Četvrta, vrlo zanimljiva vest. Ovo svi šeruju. Evo kako Van Damme reaguje kada mu u kafani sviraju narodnjake. Niste ga vidjeli u ovakvom ambijentu. Dobro, foto možda je... Sad ćemo da vidimo, ja mislim, fotografiju. Nema šanse, bre. Jesu oni iz narodnjake kod nas ili... Čekaj, s fotografijom možda da vidimo. Možemo da imamo fotografiju? Sad ne znam kakav je format, da ćemo vidjeti. Kako Van Damme reaguje kada mu u kafani sviraju narodnjake? Možda imamo sliku. Evo, i to je... Fotomontaž. Ma nema šanse, vidim. Saksofon, ma ne, nije objavljeno. Vidite da je fotomontaž. Fotomontaž objavljeno. Čekaj, možda bude dugo. Da, čekaj, ja mislim da nije objavljeno. Možda je nešto za smenje. Čekaj, imamo Demi Horoskop. Twitter. Ma objavljeno može da bude. Može da bude kao, da, kao fora, ono, da, da su napravili fotomontažu. Fora, nije objavljeno. Tačno. Ne, nije. Tačno. Ja. Evo, ti reka da jeste protiv toga. Izjednačili ste sad od ovog odgovora, zavisi da li pobeđujete ili ne. Čekaj sad. Sljedeća vest glasi ovako. Ja, ovo je. Zvezda i Partizan kažnjeni oduzimanjem bodova zbog tuče navijača na derbiju po 5 bodova manje za večite rivale. Vratite, vratite vest, nestala je na TV-u. Čekaj, čekaj. Evo. Bilo je jedan jedan. Šutite! Tišina sad. Razmisli, ajde. Nisu, bilo je jedan jedan, znači zna bi da je oduziman. Dalje je vest. Zvezda i Partizan kažnjeni oduzimanjem bodova zbog tuče navijača na derbiju. Pa je volja manje zvečera. Prosi izbaci, nisi izbaci. Nisi izbaci, nisi izbaci. Čekaj, čekaj, stani! Polako, ljudi. Nemaš datum, nemaš ništa. A nema ništa, nema datum, da, da. Nije ovo laž. Nije laž. Definitivno. Čekaj polako. Stani, ne još. Sačekaj, sačekaj. Bilo je jedan jedan. Znači, remo je na sve za onda da je nedeba. Znači, ne volim da je to prosim. Nije gleda jedan, nego pobedila sve za. Ne, sad u drugom. Ovo se računa posljednji gde. A kad je bio tamo skoro? Pozdrav za tir bez tamo. Kaži da nije. Ne znam da bi neko objavio. Ajmo, moramo polako neki odgovor. Ovo je netočna vest. Upravo. Seksi! Sa 3-2!